da se nažalost desilo nešto što niko nije želao, stan se zapalio, kolege su mi pozvali svi da se stan zapalio, da devojka gori, mi smo svi potrčali, prvo smo probali vrata da razvalimo, nismo mogli, onda je komšija ispod otvorio vrata i na terasu smo izašli svi, devojka je vikala gorim, spasite me, nisam znao šta kako, ja sam teo gore da odem, izgledali bi zajedno, ne znam, oni su mi vezali, držali su me, nekako devojka bila pri sebi sreća i uletila se malo za ogradu, malo je skočila, ja sam uletio i onda smo je spustili na terasu i to je to. Kako izgledala ta procedura spasavanja? Cijela? Pa ne znam sad kako se, sad se ne srećam, bukvalno sam sastavni čuo. I ona odradila pola posla, bila je prisredna, uhvatila se za ogradu, polako se spustila, ja sam uletio, spustila se i umeli smo na terasu i to je to. Hvala Bogu da živa. Kako se osjećate sada? Pa super, kako se osjećam. Što je živa devojka, drago mi je. U tom trenutku niste razmišljali o vašoj bezbednosti, o vašoj... Pa nisam, znao sam da su to moji kolege, drugari, vezali su me, držali su me, jeste visina, ali očekivao sam da će krenuti da pada, uvijek da bi pada. Međutim, sreće, kažem, opet da je ona bila prisredna, pa sam polako spustila, ona držala, uvotila za mene i ja sam spustio dole, oni su prihvatili, to. Vi ste radili ovde radite na građu? Jeste, da, na zgradu. Kako izgledalo, kako ste čuli? Kolege, drugar me je pozvao, gori stan, kaže devojka, gori. I mi smo od te zgrade bukvalno potrčali ulaz do gore, do tog stana gde se to dešavalo i to. Koliko je trajalo sve to, vaša akcija? Pa, 10-15 minuta. Ne znam, ja sam tačno vreme, što sam to bilo. Kako je stanje bilo djelo? A u teškom stanju mi je bukvalno div iz usta izlazili, bila je sva uplašena, naravno. I nas šok, bukvalno, za nju. Čujem da je imala 60% pekotina. Sreće da ostala živa, Hitno je čekao, posljedno. Dolazila hitno u tom trenutku, verovatno, da. Kada smo se išli dole, tek i tada hitno bilo, mi smo baš bili brzo srećeni. Tako da... Nije rekla nešto? Nije rekla ništa, vidim. Ja sam rekao da je tu su s nama, nisi izgledala, živa si. Ona se nasmila i pored svih onih bolova koje sam vidio da ona poživjela. To je to.